I pozdrav svima dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Dobrodošli na moj kanal. Ovde je u ovom kratkom videu. Tu ćemo prezentovati sve ono najzanimljivije što je bilo na ovom kanalu i na mom sajtu u zadnja 4 meseca, koliko dugo već postoji i Canon Synchronous kao priča, kao digitalni ekosistem, kao YouTube kanal. Kada smo krenuli 23. avgusta, bili smo puni entuzijazma i zaista prvi priručnik koji je ugledao svetlost dana u tom periodu bio je upravo ovaj, a to je upotreba Excela i veštačke inteligencije. Nakon njega usledio je drugi priručnik, a to je Asimil metoda i veštačka inteligencija. Izuzetno je dobro primljen među stanovništvom, među kupcima taj priručnik. Nakon toga došao je AI za studente i učenike. I četvrti po redu bio je Prompt Engineering za tvoju budućnost, koji je takođe bio izuzetno tražan i jako dobar priručnik. U početku sledeće godine, 2026. dolazi moj peti priručnik, a to je kako da počneš da zarađuješ uz veštačku inteligenciju od ideje do umu do prve uplate na računu. Budite uz mene, pratite moj kanal i vidjet ćete mnoge zanimljive stvari koje će i tebi da pomognu kako bi ti počeo neki dodatni svoj biznis i koristio veštačku inteligenciju na pravi način. Hvala vam svima što me pratite, ako još uvek niste, pozivam vas da lajkujete ovaj video, da se subscribe-ujete na moj kanal, uđite u ekosistem i Canon Synchronous, naučite da koristite AI za sebe, da povećate svoje prihode na najbolji mogući način i da vidite kako ova tehnologija radi upravo za vas. Želim vam sve najbolje u sledećoj 2026. godini. Subscribe-ujte se na moj kanal, ispratite sve što se dešava na mom kanalu i na mom sajtu. Hajde da zajedno gradimo ovu priču. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se uskoro.